7:57, znači kod vas je 6 ujutru. Mi idemo da probudimo golmana Necu Stevanovića i da vidimo kako se on priprema za ovaj jutarnji trening. Još uvek se nismo privikli, kao što vidite, još uvek je mrak. Treći sprat, pa lagano. Good morning, how are you? Kao što vidite, tražimo sobu 3219. Sada se nalazimo na spratu gde su igrači. Moramo da budemo tihi jer još uvijek spavaju, jako im je večera do pola, pardon, doručak do pola devet. Da vam pokažem kako izgleda sada sprat. Kao što vidite, ovde se nalazi raspored naših treninga. 8:30 doručak, teretana, ručak, obavezan odmor i tako dalje, tako dalje. To je bio raspored za utorak. Ništa se nije promenilo, osim što danas ne idu u teretanu, već idu na teren. Ovo, nemojte da gledate, to je užina, to su neki ostaci. Malo i mi uzmemo kada prođemo i kada idemo do Dareta ekonoma. 3219, inače u sobi je sa Brežančićem. Nadam se da nismo pravi. Dobro jutro. Gde ćete? Dobro jutro, Brežo, izvini. Dobro jutro, Jutovic, ima rupa, dajte, ajde. Mi nemamo bubicu, pa moramo s mikrofonom da radimo. Čuće, pa mi Neso, izvoli, ovo je tvoj mikrofon, ti si gazda, slobodno obilazak, tvoja soba. Teško nam je palo ovo buđenje, mogu ti reći. Samo mi reci, ta sileđika, to je za spavanje, da? Ovo je sileđika zbog Breže i Šrajka, ne može da... Moram malo da budem nervozan prema Rajku ujutru, ne može da ustane. Aha, znači sa Rajkom mora... Sa Rajkom mora malo grublje, znači ujutru, ništa... Da, samo grubo, ne može izi ništa. Neco, izvoli, mikrofon je tvoj. Tura, šta ima bilje kod tebe, pričaj. Iskreno razmišljala sam da li da otkažem intervju kad mi zazvonio sat u 7, pošto je to u 5 po srpskom vremenu. Ali znaš da sam ja najluđi ovdje, tako da samo ne može da se obaći, ali tako, tako, bravo. Izvoli, pokaži da za cimera Rajka. Ajde, ovo je moj cimer. On sad pere zube, znaš. Ovaj. Ne treba alarm, ali sad se probudio. Ništa, to je cimi moj sad i oni ja idem još malo na doručak. Samo zdravo i to je to, ništa. Probudili smo se. Pa ima svega, šta znam. Rajko, pokaži, ajde pokaži ti. Uključi se malo. Šta imamo od kozmetike? Imamo... Ali što je ludilo sve. Pasta za zube, čoče, brijač, mašinice, parfemi, losion, stik. Breže ima sve. Imamo body mantel, brate. U fulu. Ovo ćemo sutra, danas da kuriti. Tako da, to vidiš. Imamo češa za Necu, brate, ovo mu je najpotrebno. ovde nam je ona kao da se malo tuširamo i to. Jednom dnevno, maks. Idemo dalje, ovde se merimo. Ovde, Da, to nam je ritual ujutru, ustanemo, merimo se i da vidimo da li smo, gde smo, šta smo. Ovo su nam suplementi neki kao, što, za oporavak tamo vamo. Breža nije oprao čašu. Ovde je moja oprema. Ništa, što su mi rukavice, čoče, viš kako to sve fulo oprano, sve, bre, vidiš. Snimi to. Složeno, pogledaj ti tu disciplinu vojničku. A? E, ovde spavam ja. E, viš sad malo, viš ti koji je to profesionalizam. Tu su moje ikone, tu se mi molimo ujutro uveče. Trenutno čita na Drini Ćuprija. Solunska, brine, čita neku mafiju tamo, on je u tom gasu sad. Sicilijanska mafija i to. Tu su nam banane ako budemo gladni, viš ovo je Brekelin neseser. On ima to za kosu, malo više jedno što ja nijem. E, viš šta Breža čita. Koza Nostra, on baca magije. Tu se vade pištolji, bombe, ludilo, puca se sve. Pitaj samo čija je knjiga to?
Pa Brežina. Ovdje ja brekalu gazim u jambu. On se tu nervira i to. Vidiš i njegovu disciplinu, to je sve po PS-u složeno. Pogled ovdje, vidiš ovdje ti brekalo i ja pijemo kafu. Ovdje imaju neke magije, ovdje desno ne moraš da snimi ništa. Ovaj. Tu su neki vitamini, ovaj. Vitaminske bombice. I to ti je to, znaš, što se tiče naše sobe. Idemo do njega, on se ne čuje, on je kao bubica, pogledaj ti kako on složio svoj krevet, to je sve ludilo. Znači, kod vas je... Kod nas je sve, ma vojnička disciplina, slušamo baju, gasu smo i to je to, nema šta. Meriš baja se, brežu. Pa ove ljudi imaju po dva cimera, po jednog cimera, sorry, mi imamo... Ja imam dva cimera, imam necu i baju. Tako je, neca i baja i... Jesmo, ne, veze, Breža može i bez ovih čarapa. Ne, ne, ne. Što? Pa ne, nešto dozvolite. Pa neće dozvolite, svi bili bez čarapa. Šta, mi možemo, bez puno kartice. Pa ne mogu se da su. Ajde, ponesi karticu. Breža je krenuo bez čarapa, on misli da je u Pazovi, ali nema veze, ajde. Bez čarapa može u Vlasenici, ajde, ludak, izvorniku. Ne veze, malo ste ga poremetili se. Ajde, bre, bi dobro ti čarape, bre. Ajde bre, zaboli me, ne mogu više držati mikrofon, boli me biceps. A idite vi, šta ti tebra mene čekaš? Pa ne mogu bez tebe, brate, da se odvajam ni sekund. Ti glavnu ulogu, šta ti onda, brate? Ne možeš ti ide, ne možeš glavnu. Ajde bre, kao, ajde. Bravo, magija moja, čovječe. Da sam spreman. Svi za karticu. Na sve. Bravo, ajde, izvolite, izvolite, ajde, izvolite. Idemo. E, viš, ovdje snime, ovdje nam je kao užina je to. Ovdje smo sinoć u 12 ustajali po kolačiće, nešto vam je opobio šećer. Tu popijemo jedno 5, 6, 7, 10 kafa dnevno. Ovdje više stoji od utorka. Ne veze, mi smo još u utorku, a danas je četvrtak. E, sad idemo ovaj, u restoran. Ako se ne izgubimo, sad ćemo vidjeti koliki je taj restoran. Idemo da doručkujemo i... ovaj... Nešto ćemo lagano da ručkujem, pošto se očekuje težak trening, bar za meni. Ne znam za njih, mi imamo golmanski sa Jošom. Poslije ćemo pričat malo i sa Jošom. Da ima šta Joša misli za mene. Još ovdje nam je teretana, tu bacimo. Tu da je ne trenamo svaki dan, pre treninga i post treninga. I pre i posle. Pre i posle treninga. Pre treninga je stabilizacija, trbušnjaci, zagrevanje, sve. Pa ićete sa mnom. A posle je ono... Bench, 100 kila iz benča. Da, Rajko izbacio je 300. Ne, nije sprnja, ali idemo sprnja. Idemo, ozbiljno. Teško sad vam te koliko dana, dva treninga, 6 ujutru, u stvari, ustajanje. Kako nije teško? Još se nismo privikli, još se. Pa to, nismo s pauze, se nismo privikli, ono, na pauzi je bilo malo izlazaka, pečenja. Bio kasno spavim, gdje, ja sam smršao 3-4 kile, ono, nije mi se nikad desilo da 3-4 kile smršao. Šta si jeo tamo kod tebe u Zvorniku? Nisam jeo ništa, šalim se. Pa da, jeo suši, lignje, znaš, to ti je ono, tradicionalno u Zvorniku. Losos, kavijari, to je to. Šta sam jeo? Pečenje, čovječe, pršuta, slanina, bel luk. Sa hlebom ili bez? Pa malo, malo sjelo je hleba. Kako si se onda ugojio od mesa? Uff. Kad si isključe kamere, reću ti, šalim se. Zagorao sam ovog sporta. Eno. Eno, trenera mogu, ubit će me poslati. Mi smo jedini koji... Ao, vidi ovo. Mi smo jedini koji smo usta. Mikrofon duže ima 5 kila, boli me ruka. Biceps me zaboli. Objasni ko nam je tamo, ko stoji, koga smo batali, cebom. A tu su Miša. Evo, Mašo, svi Miša. Ovaj, on je već ustao u 4 sata jutra. Miša kondicioni. Da, kondicioni, tu nam je Daki, on je tu, ono, dobar dečko. Vjerojatno misle da smo snima ludi. Sve. Pa da, misle da smo ludi. Ovaj, tu je Duljaj, Novajlija naš. Ovako da se nauči. Ti, ako želiš da... Ja znam da držim ajde, mikrofon. Ajde, ja sam peo ranije, vidi. Ovako se mikrofon držim. Bravo, Rajko. Znaš, vidi, držiš mikrofon ovako, ovako. Znači, da pevaš malo, da držiš mali prst ispod i onda ga držiš ovako. Tako se drži mikrofon. Ovo je... Kako se zove? Sala za doručak.
Doručak je obavezan do 8.30, sada je 8.10, nastao je Wi-Fi. Sve na vreme. Evo došli smo, Brežan nam je već otišao, kaže da je gladan, šta ti jedeš, ajmo lagano. Pa ništa, ja volim jaje za doručak i to je to, ne volim mnogo kombinacija za doručak. Čekaj, ovde sad da uzmemo tanjir. Hoćeš li ti da mi se pridružiš? Pa bravo. Pa naravno. E, ali jaje su naprijed dobra, ovde su loša. Mislim da tako dobro su ove hrane, ne znam, ovo je jako sigurno, ajde, možda ću pretarati, ako kažem kilometar, usporim je samo mikrofon dok pričam. Ovaj, ima preko 300 jela, ja mislim, što za doručak, što za ručak, što za večeru, kolača. Pa ja mogu da jedem sve, tako da nije mi problem. Šta ja znam? Pa, hoću, ali na japanskom, samo ne znam kako. Šta da ga pitam? Asano! Evo, Asano će da nam maš, dosta od njega. Ajde. Ček. Biki, da vidimo još. A ti voliš isto Ralfa? Da. Ajde. Hoću, ja ću. Dva, može. Nešto si mi se skorila jedna. Pa evo, promjena plana, ne sviđaju mi se. Ne sviđaju ti? Ne. Pa sad ćemo sad jedni. Idemo ovom, ovo ima, ima lepše, sad ću ja ti pokažem. Pa nisu ovo jaje, šta je ovo? Jesu. Nekako su čudna. Pa to ti je neka kombinacija. Good morning, how are you? Meni inače, ovaj, je Sloba nutricionista mali, valjda će da bude sad ovamo. On čita te knjige Novak Đoković. To, čekaj. A ja ništa, to si zaboravio. Ček, ja ću. Ne znam sam koliko. Ali ovo je sa pečurkama, samo ti kažem. Jeste, ne voliš, jel? Pa okej, ajde, može, nije biti. Ovo je with ham, to mogu bolje. Ajde, ajde, bravo, Biki, bravo. A nas gledaj ovi. Ćao, čudno. To su naša braća. Bravo. Jel uzimaš malo salate, pošto je važno kad obavezno, se uzimaju... Obavezno. Jaja i slično, da se uzme malo salata. Tako je, ovdje je salatica. Da znate, ajde. Evo ga Ostoja. Osta. Šta jedeš, okej, ti, ajde. Ti jedem ove pahuljice, nije pahuljice. Dobro, okej, sad isto. Ti imaš problem malo. Ali. Nemam problem, nego ćela vam rođendan. Pa hvala ti, brate, pa čestite mi. Šta jedem? Čestite mi rođendan. Hoćem da ti pričaš ti, ko što? Pa čestite mi rođendan. Nije meni Bećelovo Milet. Nema veze, ništa, ja ću uzim malo ovde paradajza i to je... Pa mislim, kad budu sretniša, moramo da ih ne priježu. Moraš im dati mikrofon. Bravo, pa šta? Kako ćeš minutiti što ništa ne čuju, da znaš? Sad ćemo. Evo Laki. Ćao Laki. Evo, Laki i ja sedimo jedan pored drugog, hranimo se zdravo. I to je to. Evo, vidiš šta ćemo. Evo, ja ne bi ništa više, ne znam za tebe. To je meni okej. Isto. Bošo, dođi, dođi. Dođi. Da, ovo je novi kolega Vukan. Pa Vukane, ovaj, reci mi šta jedeš ti za doručak? Nešto, ja sam sad uzao kuljice, tako da dalje ćemo da vidim. Jesi se naspavao? Pa ja sam. Radio Instagram sinoć malo, a? Priznaj. Ali dobro, nije do kasno do 11, tako da odmah spavamo da posle. Ništa, Vukan je naš novajlija. 11 do srpskom, po srpskom ili po ovom vremenu? Po ovom, po ovom, pa ovom. Bravo, Vukane. Ne curiti mleko. A, vidim da mi nema veze. Pa sam dorazio. Ništa, Vukan je, kako se zove, uz Popovića, talenat. Najveći partizana i naša nada. Tako da, očekujemo mnogo od Vukana. Naravno, hvala puno. Potrudit ću se da ispunim to očekivanje. Tako. Hvala, Vukane, možeš sad da ideš na doručak. E, mi ćemo sad da odemo do Ćelavog, njemu je rođendan, da mu čestitamo. Ma gdje znam. Ajde, nema veze. Ma peoću na srpsku. Prati mene. Ajde. Ajde, da. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ćela mi srećan rođendan, brate. Moj, da se nam živi zdravi, ćela vam je rođendan. 20 i koji treći? 9. Jebat. Ništa, prvo hoću da mu poželim sve najbolje, puno zdravlja, sreće, prije svega da ga mi mojiđu povrede i ništa, ako Bog da, da bežiš odavde, dosta je bilo. Hvala puno, braći, što kažeš, najbitnije da smo živi i zdravi, ovaj, da prođemo ove pripreme kako treba i eto, sve ostalo kako Bog kaže, tako neka bude.
šta želiš da ti ne kupimo, šalim se, da ti kupimo, pa eto šta ćemo mu kupiti, trebamo kupiti samo da mu poželimo zdravlje, njemu ne treba ništa, vidiš, živ, zdrav, je li tako, brate? Te... Najbitnije je zdravlje, drugo ne treba, imam, eto, imam vas, lepo mi je sa vama i eto, to je to. Hvala, brate moj, ćela vi. Hvala, ćao. Ništa, idemo dalje, sad da pustimo čovjeka da jede, da se pripremi. Gde sam ja sad ostavio? Nisi ostavio jaje pored. Au, neko će da mi uzme. Neću, jel jediš malo hleba, jutro si... Ne, ni, izbjegavam hleb. Baš izbjegavam. Komšo! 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 Zaustavi ga! Dođi vamo, bre! Komšija mi beži, ali stići ću ga ja! Eee! Gde ćeš lisiti? Dođi vamo! Idemo! A nema, saterali smo ga kao lisicu, vidiš, sad je u mišju rupu upo, dođi vamo, cimeru. Šta je ovo, druže, ovi, uhapsit će nas ovdje, evo. Dođi, i evo ga, uhvaćanje, ovo je moj komšija, inače on i ja živimo vrata pored vrata na Lekinom brdu. Komšo, jesi se naspavao? Ne. Komša se nije naspavao, malo je nervozan. E, sad smo u labirintu, sad ne znamo kako ti izađemo. Čekaj, ne mogu se, da te držim. Reci mi kako ti je na pripremama ovdje. Dobro. Kako se snalaziš? Dobro. Dobro, važi, vidimo se. Ništa, nećemo, iz Đokara nam je sad usto. Stani malo da te... Ništa, to je moj komšija, kao što sam i rekao. Ide sad malo da doručkuje i da se sprema za trening. On je stvarno najveći profesionalac ovdje. Kako, zverina čovjek. Bravo, Đokara, ajde. Biki, daj mi. To je tu. Izvinjavamo se, izvini se. Da, upali smo u kuhinju, Đole nam je bežao, ali od mene ne može da se pobegne. Pa ajde ti, daj ja tebe da snimam dok ti kupiš. Ništa, ajde onda, šta, idemo zajedno. Prijatno, momci, dobro jutro. Jedan, dva, tri, četiri. Mikrofon, druže, nabio sam biceps, 300. Mogu ako zubac je svijem, gledeš? Voda na mori. Sauna, bazen, ona. To je to. Neću da te zadržavam. Tamo jedu. Ajde, Đokara, pošto si se osvežio, reci nam šta si doručkao ovjetro. Prvo si se naspavao. Iskreno nisam, bilo mi jako toplo, nisam mogao odmah da zaspim. Drugo, doručkao sam jaja, paradajz i neki jogurt. Samo profi, ovo ima da se svari do drugog treninga. Reci mi, Đokara, kako podnosiš ove pripreme? Pa, dobro podnosim, tek je početak. Za sad imam neke male upale, ali dobro je za sad. Vidjet ćemo u nastavku. Juče je bila neka igra posle podne, reci mi kako si prošao i kako je prošao ovaj čovjek sa desne tvoje strane? Koji čovjek? Nije se pitao. Ništa se nije pitao, evo šef kaže da se malo smirimo. Znači, juče je bila neka igra posle podne, pa eto. Kao što Đole reče, Ostojić se nije ništa pitao. Miletić nas je posmatrao iz ugla. Tako je. Iz njegovog ugla. Zato se nisam ni pitao što je Miletić posmatrao. Čak i on može kako hoće. Ali neće dok hoće. Ali ne dok le hoće. Čak i jesi ti naspavao? Ne, brate. Nisam niti ću ikad dok usajem ovako rano. Čak i voli da spava, voli da jede sve i svašta, ali čak i priča na terenu, ali tako čak i? Nije to njegovo, to jede ovamo. Čekaj, idemo malo i do Saleta. Sale moj, voždovac. Sale, reci mi, jesi ti naspavao, kako podnosiš pripreme? Naspavao sam se, oran sam za trening. To je to. Doručkujemo, da odemo trening i posle da odmorimo malo.
Tako je, Sale jede slično kao i ja. Pravi, samo zdravo, pravi profesionalac. Nema šta. Sale, ti za koju ekipu si juče igrao na treningu? Za Rozu. Znači, Sale se dobro proveo juče na treningu, ali dobro, ipak igrao protiv mene, šta da se radi. Ništa, Sale, neću više da te zadržavam, spremaj se za trening, idemo mi tamo do ovih miliona malo tamo, kamiona, aviona, ajde Sale. Au, sada ovde prelazimo na... Prelazimo na mog najboljeg drugara. Ovo je Fića, moj najbolji drugar. Najskuplji je. 15 miliona. Fićo, jel... Povreda zglova prošlost ili... Pa jeste da, malo sam izvrnuo zglobno na preključaj, ja mislim, ali nije ništa strašno, vidjeli smo na snimku, radili smo rengen i to je to. Da, radili smo rengen, presekao sam se kad je pao, rekao šta je ovo, nema više plata, gotovo. Reci mi, pripreme dobro podnosiš, spremao si se na pauzi? Za sada da, sve okej, okay. Naravno sam se spremao, hteo sam da dođem u što bolje svetlo je da se još malo dokažem i da eto iskoristim još ovu šansu da dobijem još neke minute u narednoj sezoni. Spekuliše se da ćeš možda da nas napustiš, jer znaš nešto više o tome? Pa ne, čuo sam stvarno neke priče, ali po nekom mom mišljenju najbolje da ostanem još eto malo, pa eto šta bude. Bravo, Fiće za razmišljanje, Fića je jedan od retkih koji tako razmišlja, a mlad je, tako da Fiće, ništa, želim ti prije svega da te mimoiđu povrede, da budeš zdravi, šta bude, bude, da li bio kod nas ili preko, to ti je najbitnije. Hvala puno. Sad idemo u moju sobu, da se ja preskučam. E, hoćeš da napraviš prepad, da uzmeš mikrofon da prepadneš trenere, ja smeš? Pa smijem ja svašta, znaš da ja nisam normalan, tako da šta je znam, možemo, ali... Ajde, pitaš da kakvu kafu piju, da li tursku ili čaj? Ajde, može. Dobro jutro, treneri, jeste se naspavali? Jeste skovali planove da nas danas malo uništite? Ja ću do svog omiljenog, izvinjavam se, pa imam omiljeni trener. Šta se pije ujutru, kafica, čaj? Sad ništa, ali nešto ćemo krenuti. Nema niko da okrene turu, jel šef? Ne, Bog, to ima uvek. Vi šefe, šta više volite, čaj ili kafu? Pa ja sam za čaj. Sam dugo bio u Kini, pa onda tamo je to tradicija. Šef je dugo bio u Kini. Miškice, za tebe i da ne pitam, ali ajde reci. Novu kafu. To mi je 4-5 od treninga. Daki? Kafa, kiso. Pa ki? Uvek kafa. A, vidiš. Znači, kafe su pobedile. Nećemo više zadržavati trenere, oni sad tu pričaju malo, koji neke planove za nas i to je to, uživaju kao što vidite. Koliko znam, vi ćete danas da nastradate, mi smo danas... Mi ćemo da nastradamo, da vas pitan ko vam je omiljen igrač, nema potrebe. Ja sam, jel tako šef? Pa to je to. Ništa, vidimo se, pozdrav. Tu su ekonomi, oni ne podnose kameru, stoga ću ti ja dati da ne bi vrištali na mene. Izvolite. Dobro jutro, dobar dan. O, dobro jutro, moji najbolji drugari. Jeste se naspavali? Ništa, vrate, vidim, od futbala nema, ajde, bacam se na ovo snimanje. Ništa, ja ću uzim za brežu i za mene opremu, sad ne znam gde. Breža, cimer opasan. Već si uzeo. Breža je uzeo. Vidiš kakvog cimera ima. Breža je već pokupio moju opremu, iako je stariji od mene 3 godine, a po izgledu 23. Ništa, to je. Ja ću uzim svoje bokserice ovde. To sam imao, valjda. A da mu momke predstaviš? Pa ništa, ovde su legende Partizana, Dare i Radence, koji brinu o nama. Vidite koji posao oni imaju, stvarno, za pohvalu. Najvredniji ljudi, šta da kažem. I pitaj Peru vaš ručno je. Ne, Peru. Ništa, hoćete nešto da kažete o meni, evo, pošto se radi emisija o meni. Pa ne znam šta bi rekao. Šta bi rekli, zadovoljni sam tobom. Dobar dečko. Da, dobar dečko i dobar golman. Reci ti da rečeš. Dobar je momak, zadovoljni smo sa njim, saradnja vrhunska, tako da.
Hvala Dare, hvala Rade. Ništa, mi idemo dalje da se preslačimo. Vas ostavljamo da radite. Pozdrav, Raja. Ćao. Djeco, djeco, da ti pitam nešto sam. Slušao. Jel vam radi kafa, da ja uzmem kafu, a ti ide se spremaj. Može, ali ja ću se samo vučem do dole i onda kao vi upadate. Kao ja mišiće ovo na puca. Nije. Brate, kad mi zazvonio sat u 7. Gde ćemo? Ništa, sad oblačimo podres, majicu. S ovom ćemo da ponesemo duks, pošto idemo prvo teretanu, da se ne bi baš toliko iznojio, pa ću duks posle da promenim. Da breže ispriča ovo od jutra, kako je motosti ustajeni. Čekaj, mi zaboravili smo najbitniji ritual. Vidio se. Posle Nece i Baja od 6 ujutru mora se spremiti psihički za trening, brate. Kafica i vidi, sad neću nići u teretanu zato što on ide dole da se snima, tako da ću spustiti sad malo da radite svoj poz. Neca je usto, vi ste rekli da ćete doći u 8, je li tako? On, ja mislim, usto u 7 čovjek. To je 5 po našem. I budi mene kao, ajde, ja mu kažem, druže, pusti mene da spavam, ti imaš snimanje, nemam ja. Ajde, sad će dođe ovi. I morao sad da ustanem kao vampir s njim u 5:30 po našem, da bi kao se spremio da snimite vi njega. Znate da Breža samo priča istinu. Istinu i ništa drugo. Breža nikad nije slago. Breža se sprda, kad se sprdamo, sprdamo se, a kad smo ozbiljni odzirali. Ja prema sprgnu ovdje. Ja idem sad kaficu da napravim. Je li neko još za kaficu? Breža možda. Ne mogu popio se, kora. Popio. Ništa, idem sam ispred da napravim kaficu. Evo ti pravim, nikad pa ni pravim kaficu. Ajde baš. Sad ću ga dugo. Ne mogu mali, ne tami, mama. Opa, mora neko čekati. Evo ovako, pošto ne može da se zatvori. E. Ništa. Dupli espresso pravimo, bez mlijeka. Sa malo šećera. Inače, moj cimer pije, ono, kapućino, bukvalno, dečju kafu, sa 3 ova šećera. Ne znam kako se razbudi, ali dobro. Hvala. Možeš ovako malo više da mešaš, da se istopi šećer, dobro. Kad vidiš ovdje kako je pozitivno, ovdje ne možeš da ne budeš pozitivan. Ajde prekala živali čovječe. Da smo živi i dragi. Biki, živjeli. Sad ću malo da odmorim ovdje, da popijem kaficu jedno 2-3 minuta. Viš, ovo su listići za jump. Pa da, vodi za sad. To je velika retkost. Inače, do sad nijednom nije pobjedio. Reci mi, Biljo, jel ti se sviđa kafa što je Rajko napravio? Rekao da će biti malo jače pa mi je prejak, ali nemate sojno mlijeko, tako da... Ao, Rajko, ne mogu da verujem. Evo, došli nam gosti, ti ništa. Ja sam pravio kafu za tebe. Ja da sam znao da Bilja hoće kafu napravi njoj. Ja znam kako ti piješ, to je kafa za tebe. Biljo, izvinjavamo ti se, on je stvarno da pravio kafu za mene. On zna da ja pijem jaču kafu za malo šećera. Tako da... Ništa, popijem kaficu i idemo da bandažiramo zglob. Jesi mi oprao kopačke? Kako ne? Ponećemo jedne sa 13, jedne kombinaciju. Ponećemo ajde 3 par. Ne znamo kakav je teren. Ne znamo kakav će biti teren, pa ćemo da se pojačamo. Moram se opremo, ne znam da li je tvrd teren, da li je mekan, pa... Shodno tamo zavisi. Šuškavac i duks, to ćemo postati teretani, da bučemo i to je to, spremni smo.
Samo malo da bandažiramo zglobove i prste. Da pijemo kafu. Da radimo 2-1. Stojke kuca, njemu smeta glasna muzika, smeta mu što se breže ja, onako malo šalimo više nego što bi trebalo, ali to je to. Ostalo je samo na kucanju i nema nikakvih problema. Dobar je Stojke, stvarno Stojke, voli da se zeza sa nama, tako da nema problema. Šta da radimo, zidovi od gipsa, nismo mi krivi. Ovo je čisto preventive radi, za sad, to jest imao sam dve povrede. Ne znam ja kog sad prsta i šake, tako da eto, šta ja znam. Jaki su šutevi, pogotovo Rajko kad šutne loptu, to znači prsti iz lobovi otpadaju, tako da mora da se bandažira. Šta ja znam, tako sam i navikao i sad baš bi mi bilo čudno da nemam ovo, pio bi kao bez ruku. Ja volim to u baju, volim da onako, pogotovo pred trening, pred utakmicu. I onda izađem lud. I ovako lud, još kad slušam baj budem još luđi. To je to, šta ja znam, podiže mi nekako adrenalin. Tako da eto, volim, stvarno volim da ga slušam. Ja sam tamo iz krajeva odakle ga ljudi baš vole, iz Republike Srpske. I Breža je isto iz Republike Srpske, i Breža je iz Vlasenice, ja sam moji su iz Tršića, jednog sela kod Zvornika, a ja sam živio u Zvorniku, poslije sam došao u Beograd. Leži odmah pod treningom. Mnogo je rano ovo, ljudi. Dobro, ovo nam je mnogo, mnogo nam je rano, zato što je sad kod nas 6:30 i onda treba nam malo vremena da se naviknemo, ovo je već treći, četvrti dan, ali polako ulazimo u što. Ko ti je cimer spava još? Još, on ne može da se razbudi. Njemu je malo teže pada nego meni, ali to je normalno zato što je on imao mnogo, mnogo utakmica i sezone iza sebe da je igrao standardno i onda sad ga malo stiže. Ali bit će da, godine ga stižu, ali bit će to dobro. Kada ga probudimo, dođemo do njega. Hrče cijelo. Zorane! Spavam. Zoko! Ustao sam ja na vreme. Eto, to je to od nas. Pa dobro, Višu, Lula je dobar, pravi domaćin za vas je čovjek, da dođete na kaficu, sve, svaka mu čast. Sad idemo ekonoma. Sad ne idemo ekonoma, sad idemo u ambulantu, da ja bandažiram desni zglob. Imam problem sa tim nekim desnim zglobom. Dobro jutro, tu mi je kolega. Viš, kolega je poranio i on će verovatno sa mnom u teretanu posle. Stojke, reci mi Dobro, Stojke, kuca, jesi me čuo možda od juče? Smanjio sam na maks. Ne spavate do 5, cirkali ste celu noć, popili ste po 20 piva. Ja ne znam kako će trenirati sad. Dobro, ovo ćemo da isečemo, da mi se čuje ovo žena i ovdje kao, šalim se. Vjerovatno, jedan sedi na terasi, drugi sedi u WC-u i pričaju. I dozivaju se kao, brate, ovo je kao, molim. Pa mi, brate, iz Bosne ovamo pa navikli, Breža iz Lasenice, ja iz Vrnika pa navikli, tako. Čeka nas težak trening, viš ni Stojke nije baš najbolje raspoložen. Sad idu neke dužine s kolena, bit će veselo. Stojke, imaš neko pitanje ili neku primetbu za momke iz ambulante? Imam za ovog gospodina ovdje, kako se zove, jutro sam došao ovdje, on čeka red za kafu tamo, pa rekao, ja se izvijam ako sam usmetao. Ako sam se uvalio ovako. A dobro, nije, vredni su. I pričamo sa najlepšim fizioterapeutom na Balkanu, Igore, kako se osjećate kao model? Čekaj, pusti me. A moram ne za televiziju se priča, čoveče, reci samo nešto. Nešto. Neće stidanje. Evo ko će da priča sa mnom. Dođi, brate moj. Ovo je naš doktor Siniša, koji je tu 0-24 za nas. Reci mi, je li sve pod kontrolom na priprema, ili ima nekih problema, nekih povreda za sad? Pa, neću, za sad je sve u redu. Neke sitnice su tu
stalno aktivne, ali pod kontrolom je sve. Nije neka povreda koja se ne može srediti u roku od par sati. Tebi se ove prve pripreme sa nama, neki dan si i pevao, čujemo da imaš dobar glas, verovatno si vežbao prije nego što smo krenuli ovamo, pa znao si da ćemo da pevamo, pa si vežbao malo. Sva ta vežba je pala u vodu u onog trenutka kad sam se popao na stolicu, tad je malo i trema uradila svoje, ali je možda čak i teže bilo nego prvo istrčavanje na teren. Reci mi, šta su tvoji fizioterapeuti sad meni ovdje uradili? Pa bandažirali su ti skočni zglob preventivno da ne bi došlo do neke distorzije ili iskretanja zgloba, tako da je to sad zapravo jedna preventiva. Eto, čuli ste našeg doktora, sve vam je objasnio i ništa, sad krećemo u teretanu. Ajde, otvori mi patike, sam zaboravio. Ajde. Da se izmerim. Ajmo, kakvi smo. Jer sam sad u garderobi. 74 u garderobi, ovako. I posle doručka. Stojeno 73. Sa tim smo zadovoljni. Sad ćemo da imamo brzinske patike. Si ponu kopačke? Sve sam ponu piki. Bez briga. Mrzim je da otprtlavam. Vidimo se, hoćeš teretanu, ne? Ne, idem dole. A karticu si uzao? Nisam, pa što, bit ćeš tu. Opa, neću biti tu, idem i ja, brate. Ja sam bolj. Ne znam, nisam, uopšte nije oko mene ništa. Sadi. Kako si? Dobro. Dobro, brate moj. Si se odmorio? Ne spavao? Yes. Spavite. No, it's okay, I don't... Ready for gym? It's gym or outside? Gym, yes. Outside. But yeah, before outside, the training, gym. We go to the gym. We yeah, must... always ball ready. Vidiš, Sadik nije još popio kafu, pa malo bunca. Ne razumije. Pa to razume, razume, ne razume. To, brate moj. Ajmo, ljudi, idemo. Znači, ti braniti sa mikrofonom, brate. Ma da, ja branim s mikrofonom. S mikrofonom. On ima zato minuta dosta, zato što on brani sa mikrofonom. Pa da. Do peto litru. Tako da, dobro ti stoji, majke. Biki, ništa je... Baja, pazi se, Baja. Konkurenciju si dobio. Ozbiljnu konkurenciju. Znaš ovakvu pesmu, neko da nam zapevaš u liku? Samo reci koju Ajde, hoćeš. Ajde, neku sad na brzinu. Dva je ono, tvoj ono. Koju prekalaj, reci što hoćeš? Ono, tvoju, jednu od 2 miliona, ono. Slušao. Čuvaj mi se, sine, stara majka kuka. Svaka bi fukara da ubije Brežu. Ja bi se prekala ili učio sa mnom? A, Breža, viš, Breža, ovaj, nije normalno. Znam svaku bilju baju. Omiljena mi je... Đavolice moje, ta mi je pesma omiljena. Aj sad ti brasno gdje mi idemo, ljudima. Aha. I zašto? Grazi. Ništa, sad idemo u teretanu, idemo da se ja malo zagrijem, onako, da se istegnem preventive radi da bi došao spreman na trening. Samo što ovdje je hladno, ovdje se pingvini pokrivaju ove teretanje. Sa aktivacijom stomaka i ramena. Znači malo bok da zagrijem.
Piki, moraš da mi pomogneš. Spoko. Ova nije kona. Cijelo telo smo zagrijali. Sad ćemo prijeći na malo dinamičko i to je to zagrijavanje. Sve po zasluzi, brate, i po minutaži. Kad budeš imao minuta kao ja, moćeš da pričaš nešto. Sve po minutaži, brate, i po zasnici. Pusti to. Otpevaj nešto, ajde neku bajinu pesmu. Kad sam krenuo. Ajde jednu pesmu. Pa mi snijamo od jutra, sečamo, druže, vadimo. Znači, neca, ustao 4 ujutro. Vreme je 9:14. Ućeš ti meni u sobu. Ućeš ti meni u sobu, pa više neće tako pričaš. 9:15. Po, da, evo. Ajde. Polazak. Ko kasni? Piši kasni. Ajde, da se pozdravi. Ne to, nego za ove kazne. Sad ko se pojavi, teža kazna. Kako kazne? Pa ništa, uveli smo kazne. Prošle polusezone je bilo onako kašnjenja koje su iritirale igrače i ništa. Sad su ozbiljne kazne za kašnjenje, za nedolazak, sa ovo, to će vam nešto više kapitan moći reći kolike su sume, ali 50, 100 eura, čak i do 1000. Mislim da je već suma stavio 50. 100 eura, 100, 200, 300. Koliko imamo? A, evo ga suma. A, suma. O, aplauz. Ima više. Ajde. Ćao, srećno. Evo, odradili smo prepodnevni trening, to jest jedan jedini za danas i jedva i stojimo, a kamoli pričamo kako ćemo otići do slačionice. Vidjet ćemo, to je zadužen naš trener Nemanja Jovšić koji će ispričati šta smo danas radili i čemu je bila svrha ovog današnjeg treninga. Pa, jeste bio jedan od jačih treninga, inače koje imamo na pripremama. Poenta ovog treninga je izdržljivost u snazi i specifična golmanska snaga koju su momci odradili odlično i imat će zasluženi popodnevni odmor koji će im i više nego prijati. Ništa, hvala ti Ole za to. Evo, zahvaljuju se i ovi naši talenti i naše buduće nade Vukan i Pop. Stojke se već zahvalio, nije mogo ni da ode ni peške. Njega su vozili do hotela. Ništa, to je to za današnji prepodne. Pozdrav. Ajde.
Ništa, ovde smo se vratili sa treninga i u holu nas je dočekao naš najverniji pratilac Profa koji ide sa nama na sve moguće pripreme, utakmice, gostovanja i evo čućemo njegovu izjavu. Profo, prvo da ti poželim sreću novu godinu i praznike i reci mi jesi se odmorio i kako ti ovde se snalaziš malo u Turskoj s nama na pripremu. Srećno i tebi, to ne mogu da nam zabrane, ali tako? Tako je. Da, u svakom slučaju ovde je zaista izuzetno. Stara baza, nije ovo ništa novo, ali je i dalje isto sjajno. Turska inače ima izuzetan sportski turizam i ovde pokazuje to iz godine u godinu. Sve su bolji uslovi i mislim da svi možemo reći da uživamo u najboljim mogućim okolnostima za pripreme i za ono što nas čeka, a čeka nas i turnir uskoro u Dohi, tako da u svemu tome mislim da ćemo se pripremiti jako dobro. Hvala ti, profo. Reci mi šta očekuješ od tog turnira, zaista jedan turnir u koji nije lako ni da se ode, ni da se učestvuje na tom turniru i bit će stvarno jedan spektakl i nešto novo za Partizan što nismo imali prethodnih godina. Kada takvi klubovi, tri velika ruska kluba, potraže četvrtog za turnir i nađu ga u treće plasiranom timu Ling Long Super Lige, možda to nešto govori više o treće plasiranom i nešto možda više o prvo plasiranom i drugo plasiranom. Tako da, u svemu tome, mislim da je ovo velika čast i potvrda izuzetne igre Partizana, pre svega koja je unapređena u poslednjih godinu dana na jedan spektakularan način i pleni svojom virtuoznošću, pleni onim što se zove želimo i znamo šta želimo u fudbalu. Tako da mislim da će Partizan biti konkurentan na ovom turniru, zašto ne i osvojiti ga. Naravno, a reci mi ovo, voleo bih još da mi iskomentarišeš, da, treći smo, a kako to da su nam četvorostruko, petostruko veće cene od igrača Zvezde i Vojvodine, iako smo treći? Znaš kako, to je, zakon tržišta je teško moguće na bilo koji način prevariti, znaš. Jednostavno, dođeš u poziciju da kineski deterđenti mogu da se menjaju, mogu da neke braće završavaju u nekakvim velikim klubovima. Međutim, u svakom slučaju, ono što je bitno, tržište pokazuje vrednost. I mi u ovom slučaju, dakle sada, nemamo takvog virtuoza kao što je Marko Marin koji ode za 1,5 milion na jedvite jade negde u Saudijsku Arabiju. Nešto tako, SD. Ali imamo igrače koji odu, znate, odnosno, znaš, naravno, u ekipu Kneževine Monako za nekih 10 miliona, pa imamo igrače koji danas vrede oko 15 miliona. Čini mi se da samo u ovom prelaznom roku možemo da uzemo nekako 35 miliona, ali da li ćemo ili ćemo želiti da pokušamo ponovimo tango smrti, ja mislim da bi to bilo dobro. Dakle, ajde ponovimo tango smrti, pa ćemo onda da razgovaramo o svim mogućim prodajama. Hvala ti, profe. Reci mi još, šta misliš ovako o meni? Ja sam to jednom prilikom rekao šta mislim o tebi. Bili smo zajedno na jednoj grobarskoj večeri u Brčkom, dakle, u Republici Srpskoj. I tom prilikom podsjetio sam sve one koji su tada bili tu da bi trebalo da ponekad i ustanu i razmisle o tome koji čovek je doneo duplu krunu Partizanu. To jeste bio Marko Nikolić, to jesu bili Everton, Leonardo i ostali igrači koji su zaista bili deo jedne sjajne generacije, ali zaboravljaju da je deo te sjajne generacije i neko koji je svojim bravurama rešio u dobroj meri utakmicu finala Kupa protiv one Zvezde, onako razgoropađene u želji da se spase što se spasti može, bio upravo naš Nemanja Stevanović. Dakle, sve što mislim o tebi, to su one tvoje bravurne odbrane i ona bacanja kojima si uspeo da projektile tada već viđene u golu odbraniš i doneseš Partizanu duplu krunu. Ti si Partizanova dupla kruna, to je moje mišljenje. O, kako je lepo, ovakva intervencija je bila. Ništa, ako Bog da, krajem maja tamo ponovo da se radimo toj duploj kruni i da zajedno opet pevamo, igramo i taj tango smrti. Uživali ste sa profom i ništa, eto, da vas pozdravimo puno, profa i ja, i mi vam želimo sve najbolje gledalcima Partizana. Pozdrav. Pozdrav. Ništa, evo sad ćemo još da napravimo jedan šejk za oporavak.
250. Napravit ćemo i za vrežu. Ovo nam je za oporavak, da bi se brže oporavili, bili spremni za nove izazove. Napravit ćemo ovo od čokolade. Tako da... Tako. Uf. Podelimo dve šolice. Jedna je za mog cimera Rajka, a druga je za... Eto, podelimo onako, ravnopravno. To je to. Ništa, živeli, vidimo se sljedeće godine, ako Bog da, u Partizanu, ako ne, dođite negdje drugdje da me snimate. Pozdrav za gledalce Partizana, uživajte.